U sredu je zvanično počeo peti nezvanični Grand Slam, kako ga mnogi nazivaju Indian Wells. Mnogo pažnje privukao je dolazak Novaka Đokovića u Ameriku i to baš u ovo mesto, s obzirom da na tom turniru nije bio od 2019. godine iz dobro poznatih razloga, korone i svega onoga što se dešavalo nakon Novakove odluke da se ne vakciniše, one deportacije u Australiji. Sada je ta priča konačno završena i možemo da gledamo najboljeg na svetu na ovom predivnom turniru gde će pored njega učestvovati i Rafael Nadal. Videli ste svi onu fotografiju pre nekoliko dana kada su zajedno avionom leteli za Ameriku. Sa mnom u studiju kolega Saša Ozmo, izgledamo kao da smo u dnevniku, možda i vežbamo nešto, ali u svakom slučaju Ozmo, vrlo interesantan turnir nas očekuje. Lepo je videti Novaka. Super je vreme proveo pre turnira, dobro se zabavio, odlično trenirao, tamo mu je i porodica. Kad je porodica tu, onda Novaku nikako ne manjka energije. Pa, svi su tu što se tiče najvećih imena, tako da je jedan od jačih turnira svakako u poslednje vreme. Kada reč o Novaku, to može da bude mač sa dve oštrice, samo da nije previše uživao. Šalim se, naravno. On je jedan od razloga zašto mislim da je otišao u Ameriku, jeste ta priča o daljoj izgradnji njegovog brenda, o čemu dosta učestalo govori prethodnih meseci, možda čak i godinu dana. I vidimo to po njegovim pojavljivanjima. Prošle godine je bila ona zlatna lopta, sad evo otišao je na Denver i Lakers. Naravno, on voli košarku, otišao je da bi pogledao utakmicu, ali bio je i ono na UCLA-u, pa smo videli ovu egzibiciju sa Charlize Theron. Tako da imao je dosta tih aktivnosti van terena, ali ne sumnjam da sada kreće onaj lockdown režim rada gde će biti u potpunosti usredsređen na tenis i mislim da će biti neka specifična vrsta nervoze. Rekla si sama, nije ga bilo od 2019. godine i on, iako je petostruki šampion, zapravo u poslednje vreme i pre te 2019. nije imao mnogo uspeha. Rano je ispadao, poslednju titulu uzeo još 2016. godine, ako se ne varam. Tako da se, i mislim da će imati dodatni motiv i nekako će svetla reflektora biti još više na njemu zbog tog poraza na Australijan Openu. Da je ono svoj Australijan Open, bilo bi nebitno šta Novak ovde uradi, uzeo Australijan Open i to je to sada. Mislim da će, i za njega Indian Wells biti mnogo važniji nego što bi mu bio da je pobedio Melbourne. Moramo da kažemo kakva je situacija i sa žrebom. To se nekako najviše pažnje privlači, pridaje pre početka turnira i igrači, hteli ne hteli, uvek pogledaju ko će im biti protivnik u tom prvom kolu. Kakva je situacija sa Novakom? Da, osim ako niste Adrian Manarino, koji sad u Melbourneu kad smo bili, čovjek dolazi na konferenciju i kaže, i moderator nam govori, nikako ne smete ga pitati o sledećem protivniku, jer on saznaje s kim igra bukvalno pola sata pred meč. Znači, ni trener, ni niko drugi. Potpuno sulov čovjek. No dobro, za ove normalne ljude, da, oni gledaju žreb. Novak, mislim da je prošao jako dobro. Prvo kolo, Mochizuki ili Vukić, mislim da će Novak sigurno biti malo zaređao na startu i nervozan i šta god. I prosto mislim da je protiv jednog od njih dvojice, čak i sa nekim prosečnim nivom igre, ne bi trebalo da bude problema i taman malo da se uhoda. Treće kolo verovatno je Čeveri. Njemu bi trebalo da odgovara ovaj spori beton Indian Wells, ali on u poslednje vreme ne igra dobro ni na svojoj najdražoj šljaci. Mislim, ne da ne igra dobro, dva četvrtfinala, ako se ne varam, imao, ali obično očekivao sam bolje rezultate od njega na ovim Buenos Aires, Cordoba, Rio de Janeiro. Možda tu uleti i Kinesh Jang, vidjet ćemo, ali pre bih tipovano Echeverria, 50-50 da kažemo. Dalje, da samo pičim ja, pa... Da, ajde. Dalje, Paul ili Umber. Paul se mučio s povredom u Australiji, onda je osvojio Dallas, igrao finale Delray Beach-a i obično Amerikanci igraju mnogo bolje kod kuće nego bilo gde drugo i mislim da Polu zbog stila igre koji on mnogo polaže na tu svoju fizičku spremu, na atleticizam, brzinu, razmene, njemu će Indian Wells odgovarati. Amber, s druge strane, dolazi posle titulu u Dubaju, ali prosto mislim da prvo manje vremena za aklimatizaciju, drugo, iako će biti s jedne strane napaljen, s druge strane možda i pregori. To se dešava posle velikih titula, osim ukoliko niste velika trojka i ovi baš vrhunski igrači. Idemo dalje, četvrtfinale, Hurkač ili Casper Ruud. Hurkač je tu projektovan, ali Ruud igra mnogo bolje na betonu nego cele prošle godine. Video sam neku statistiku da ima ove godine već jednako ili više pobjeda na betonu nego u celoj prošloj. Hurkač nije, samo dva puta je došao do četvrtfinala Indian Wellsa, tu je i Nori, ali ako bih morao na nekog da tipujem, to je Ruud, ajde da kažemo, mada i to nije 100% sigurno. U polufinalu Novaku je projektovan Medvedev,
Sećaš se on kad je prošle godine baš u Indian Wellsu kukao kako ovo nije betonska podloga, da on zna šta je betonska podloga, kako je rekao, I'm a hardcore specialist, I know. Ja bi trebalo da znam da li jeste ili nije. Ali nije, on je, izvini što se prekidam, za svaku podlogu je on stručnjak. Nešto tako je bilo da i u Monte Carlo, tako je bilo i za travu u Londonu, tako da svaki put on ima neki prigovor, ali u svakom slučaju to je sve u sklopu igre, jer oni na kraju na konferencijama uvek onako otvoreno priča. Ne znam da li si ispratila sada kad je rekao da hoće da se smiri, da ok, i zbog sebe, zbog rezultata i zbog utiska koji je ovde, ali kaže... Onda pošalje Dino Simonu da... Kaže, da, ali kaže, neću dete da me, posle gleda na društvenim mrežama za 10 godina, da mu ja kažem, je, ovo ne smeš da radiš, a on samo iz lista, ono, ja, i šta si ti radio? Tako da Medvedev je genije. On ima tu, ima u tom delu žreba, Rune je tu, vidjet ćemo da li on može da uhvati bilo kakvu formu posle ovih silnih promjena trenera, ne bih rekao da će još u tome uspati, mada mora biti jedan turnir u kojem će on da prelomi. Tu je i Taylor Fritz koji ide Runeu u četvrtom kolu, on je šampion iz 2022. Sad je uzeo titulu u Delray Beachu i nesumnjivo zna kako se igra, kako se igra u Kaliforniji, tu se komforno osjeća. Medvedevu ide Korda, pa posle Dimitrov, nije ni to 100%, ali eto, ako bih morao da biram Daniel Medvedev za Novaka polufinala, nadamo se pre svega će Novak dogurati do. Da, pričat ćemo sigurno u danima koji slede opširnije o svemu tome, ali Rafael Nadal je tu, egzibicija sa Carlosom Alcarazom i one sumanute cifre o kojima smo mogli da čitamo koliko su koštale karte da trenirate sa Nadalom ili Carlosom Alcarazom, da. Što individualno, što grupno. To je sve bilo rasprodato, ali čini se da sada Netflix koji se uključio kao jedno od vodećih tih filmskih aplikacija u tenis. Znamo kako je to izgledalo i pre par godina kada su radili kompletan onaj tur. Ali što očekuješ od Nadala? On sam kaže da nije spreman onoliko koliko bi on želeo, ali sa njegovim telom se nikada ne zna. On je rekao da mu je priprema prošla lošije nego za Brisbane. U Brisbane je te povrede izgledao jako dobro. On čak nije ni siguran da će igrati. Mislim da smo u ova tri mjeseca, nažalost, dobili odgovor da li je ovo posljednja godina Nadalova. Mislim, nezavisno od toga šta se desi do kraja, da jeste čisto zbog njegovog tela, čak i da on ostvari neki zapažen rezultat, kao što verujem da može i hoće na šljaci, opet pod tim uslovom da mu telo dozvoli, mislim da neće igrati 2025. godine. Ovde sad imamo dvojicu rekonvalescenata, Nadal na Raonića, naravno da će biti, iako ima dosta zanimljivih mečeva prve runde, naravno da će biti najveća pažnja usmerena na taj meč, pobednik ide na Runea, teško je predvidjeti kako će Nadal izgledati, teniski, malo sam gledao te egzibicije, iako me ič ne zanimaju, egzibicije ne mogu, čiko god, i Nole kad igra, kad je egzibicija, radije bi gledao neki challenger, ali ovo sam čisto da vidim kako se kreće. Čisto vidim kako Nadal izgleda i nije delovao tako dobro. Mislim, ok, bilo je tu nekih spektakularnih poteza, pasinga, ali dobro, nije ni egzibicija pravo merilo. Vrlo kratko, još polažemo nade u Dušana Lajovića i Miomira Kecmanovića. Kecmanović igra odlično u ovom delu godine u Americi, voli ovu vrstu betona. Da li on može tu onako nekako da klikne i da uradi ono što zapravo najbolje zna? Iskreno se nadam da hoće. Ta Australija nam je dala mnogo razloga za velika očekivanja. On ih posle toga nije ispunio, imao je koliko tri vezana poraza. Sada je bilo neko četvrtfinale, onda prelak poraz od Drapera. Nadamo se da će ovo podsjetiti na 2022. godinu kad je Kecmanović prvi malo veći proboj napravio. On sa Sonegom, Duci sa Rusuvorijem. Mislim da su tu šanse 50-50 u oba meča. Pa ćemo vidjeti, ne smijem ništa da kažem više za njih dvojicu jer su jako nepredvidljivi ove godine. I samo za kraj malo da prokomentarišem ovaj drugi deo žreba. Mi tu su Alcaraz i Sinner projektovano polufinale. Mislim da je Carlitosov žreb nešto teži jer ima i Felixa za kojeg verujem da će se u nekom trenutku probuditi. Djari koji je znao da namuči i da pobedi Alcaraza. Onda posle mu idu Bublik ili Demi Nor koji obojice igraju tenis života u ovom trenutku. Kada je reč o Sinneru, da, tačno se vidi da nisam izučio ovaj deo žreba dobro, pošto moram se podsjećam, više gledam nego za ovaj Novakov. I moraš da se ubrzaš, da. Pošto koleginica Jelena krećemo, koja upravo ušla će nas ubiti. Evo, Shelton, Rubljov, ipak mislim da Sinner ako bude igrao kao do sada,
glavni favorit i da ćemo gledati polufinala kakva očekujem. Ja se radujem tome jer ćemo se družiti. Dakle, Indian Wells počinje na kanalima Sport kluba, Miami takođe. Novak Đoković, Rafael Nadal, Carlos Alcaraz, Jannik Sinner, Daniel Medvedev. Dobijemo pozdrave iz zadnjeg dela studija. Tako je, Mijemir Kecmanović, Dušan Lajević, svi oni će biti na kanalima Sport kluba. Uživajte i pratite sportklub.com.